ako vi u ovako jednom kratkom roku postižete standarde u zaštiti životne sredine i smanjenju emisije štetnih gasova u atmosferu, i mi ne samo da ispunjavamo odredbe međunarodnih sporazuma, pre svega iz Kopenhagena, već iznad svega vodimo računa o neposrednoj okolini, o ljudima koji žive ovde. Istovremeno, danas se u Srbiji vodi jedna kompleksna i teška, ponekad potpuno neistinita diskusija o tome da li je svako zaduživanje moralno svrsishodno ili ne. Ja sam duboko uveren da ukoliko se pod povoljnim okolnostima 3% kamate sa grace periodom, dakle jednim prostorom koji je obezbeđen samo za investicije, a ne i za otplatu, a ne tek nakon toga i otplata kreditnih sredstava, obezbeđuje ulaganje u infrastrukturu, u energetiku, u nova radna mesta i stvara se potencijal za život mnogih generacija koje će u budućnosti dolaziti umesto nas na ovim našim zajedničkim prostorima, istorijskim prostorima, da je onda jedno takvo zaduživanje opravdano. To su ostalom uradile sve razvijene nacije sveta.